Osim za lokalno stanovništvo, infrastrukturno uređenje u kompleksu vrtića od posebnog je značaja zbog postojećeg i objekta za decu koji će tek biti izgrađen u tom delu, istakao je prilikom obilaska radova predsednik opštine Sjenica Muris Turković. Ovim se asfaltiranjem ove ulice završava jedan kompleks značajan za Sjenicu, to je obdanište, buduće novo obdanište koje će se uskoro raditi ovde i kuća za decu ometenu u razvoju. Znači, ta tri objekta će biti potpuno okružena asfaltnim putem i trotoarom, tako vrlo bezbedan za što se tiče saobraćaja, za sve učesnike, znači i za decu i za roditelje, za buduće stanare tog novog obdaništa i buduće stanare kuće za decu ometenu u razvoju. Nakon asfaltiranja saobraćajnica Novopazarski putari će narednih dana nastaviti radove na izgradnji i asfaltiranju trotoara u kompleksu vrtića. Tako će naselje u kojem svakodnevno borave najmlađi Sjeničani, kojih će izgradnjom planiranih objekata biti sve više, konačno postati uređenija, saobraćajno bezbednija i pristupačnija gradska oblast.